Volonteri se pripremaju za tu akciju, pripremaju se i paketi koji će se narednih dana deliti, to su prvenstveno bebi paketi, oni će biti podeljeni onima kojima je potrebno, a što se tiče Nedelje Crvenog krsta, ona će biti u neka tri segmenta realizovana. Kako će to biti realizovano, reći će nam Aleksandra Tanasijević, sekretarka Crvenog krsta ovde u Zrenjaninu. Dozvolite mi pre svega da svim ovim divnim ljudima, volonterima Crvenog krsta i saradnicima Crvenog krsta čestitam Svetski dan Crvenog krsta, čime evo danas obeležavanjem ćemo ući u takozvanu Nedelju Crvenog krsta i evo već do 15. maja bit ćemo u prilici svakodnevno da promovišemo one vrednosti za koje se zalažemo. Sve one su usmerene svakako na to da u ljudima probudimo i sačuvamo ljudskost, solidarnost, humanost i preko sada potrebno, čini mi se, saosećajnost. Koje su to aktivnosti koje ćete imati? Izvojila bih samo neke, zaista mnoštva aktivnosti. Pre svega pomenuli ste malo čas i pakete. U pitanju su pakete za novorođenu bebu koje će biti podeljeni u Zrenjaninskom porodilištu svim bebama koje se rode u okviru Nedelje Crvenog krsta. Obeležit ćemo Nacionalni dan dobrovnih davalaca krvi i organizovat ćemo dve akcije dobrovnih davalaca krvi tog dana 11. maja. Organizovat ćemo svečanu sednicu Skupštine Crvenog krsta Zrenjanin, gde nam je posebno zadovoljstvo da okupimo naše volontere, da im iskažemo veliku zahvalnost za sve što čine, a najboljima od njih da uručimo i znake priznanja Crvenog krsta Srbije. 13. maj biće obeležen upravo u znaku podsjećanja na izuzetno veliku važnost i značaj edukaciju u oblasti prve pomoći. Usledit će jedna velika pokazna vežba zajedno sa vatrogasno-spasilačkim bataljonom u Zrenjaninu, a potom i gradsko takmičenje ekipa prve pomoći, gde će osim 7 ekipa iz Zrenjanina učestvovati i ekipe Crvenih krstova Novog Sada, Subotice, Arada iz Rumunije i Bekiščabe iz Mađarske. Što je važno jeste ovih dana akcije dobrovoljnog davanja krve. Vama su se ljudi javljali da dobrovoljno daju krv, vi ste ih upućivali tamo gde treba, ali i na organizovane akcije. Koliko će ih biti tokom maja? Tokom maja biće 5 akcija. Pomenute dve sledeće već 11. maja i ono što nam je posebno dragoceno, u njih će biti uključeni zrenjaninski maturanti srednjih škola. Prethodila je tome ozbiljna i opsežna edukacija zrenjaninskih volontera. Potom slede akcije 24. maja, 15. maja, a 28. maja Transfuziomobil Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i volonteri Crvenog krsta čekaju sve zainteresovane dobrovoljne davaoce na Trgu slobode u toku trajanja 3. Zrenjaninskog maratona. Hvala vam na razgovoru. Ono što je važno i što će primetiti građani da je reč o obeležavanju Nedelje Crvenog krsta jeste zastava Crvenog krsta istaknuta na jarbol ispred Skupštine grada, dok će najviša zgrada u centru grada Vodotorenj povodom Nedelje Crvenog krsta biti osvetljena u crveno. Eto toliko i za ovo drugo javljanje iz Zrenjanina. Bilo je mnogo hvala na svim informacijama. Naravno, veliki pozdrav i za tebe i za sve volontere i zaposlene u Crvenom krstu.